Pa svakako da mi je prijala ova pozajmica, malo da se ja vratim, da se razigram i iskreno jedno sam čekao da se vratim u Mornar. To je moja kuća, to je moj dom i pred, što se tiče derbija u Beogradu, nije bilo, maltene, ja nisam imao neku pauzu, oni su odmorili 4 dana. Iskreno se nadam da gore sigurno ne idemo, da to odradimo čisto radi reda, nego da se borimo na terenu. Naravno, bit će težak meč, Partizan je favorit, ali daleko da ćemo se prediti.